Evo vidiš nešto, ja tu desam između zgrada. Ti sad tu prolaziš? Aha. Eno ga more tamo. Tu su parkirani automobili i evo malo pregledam registracije, osim moje, sve su grčke registracije, znači sve su Grci. I ovde, jer evo tu je sada ulici, jedno tamo je plaža, suncobrani se vide, blizu je to. Znači, evo sad, evo možda se vidi plaža, evo tu su, znači, vidi se da nema nešto mnogo suncobrana. Znači, ima tu na plaži, vidiš, na svakih desetak metara po jedan suncobran. I to je to, kažem, uglavnom su sve to Grci. Evo. Nešo. Znači, nema drugih turista. Ovo je za pravo uživanje, bio si upravo, ovo je za ljude koji hoće da se odmore, prava stvar. Ko hoće da se odmori, za njega je lepo i sigurno i nikakvih problema nema. Evo to je. Nešo, hvala lepo, izvini što sam te malo mučio, pozdrav tvojima, vidimo se. Ćao, čao. Pozdrav.